де Лілія Отова. Лілія Отова – дама, пуна любові према цвечу і людима. Вона гає цвече, хочеш ли мала причати о тому? С огромним ентузіазмом і желем да свима помогне от своє деце до свакого чоловіка на планеті. Муњевитом брзином вона постиже, але заїста, нове нивоје і радує се свакому успеху. Поздравимо је і охрабримо аплаузом нашу нову 12-цу. А не само то, да добијете од нје цвеће, морате да обезбедите велики простор, јер то цвеће ће порасти јако брзо на велико, велико цвеће. Dobar dan svima. Ja sam Ljiljana Kodova, dolazim iz Erdevika i bavim se sa cvećarstvom. Cveće inače volim, to je moj posao, već 21 godinu to radim, sa puno ljubavi, moje cveće je zdravo, lepo i kvalitetno. Da. Međutim, uvek mi je bio veliki cilj u životu da mogu da pomognem i ljudima, da bi bili i oni i zdravi i lepi i da žive kvalitetno. Tako da mi se pružila šansa, tako što me je sestra učlanila u Kalibitu, Ružica Berić, i njoj sam zahvalna zbog toga. I danas sam ja ovde pred vama, malo bi srca lupa još. Zato što je uvela me u taj čarobni svet Kalibite, proizvode su fantastični, moram reći, ja ih koristim. I danas sam ovde pred vama na 12% uz ove reflektore ovde pred vama, ali mislim da je to samo početak. Ja bi ipak korak po korak da mogu da stignem da budem i ja menadžer Palma, da, inače sam u časopisu, to ste mogli pročitati. A sigurna sam da ću na tom putu bezrezervno imati podršku od celog mog tima i od cele porodice Kalibita. I zahvaljujem se svima na podršci. Tu je moja sestra na podrugu koja mi je kao podrška i moj prijatelj, moja mentorka i moja doktorica Jadranka. Hvala vam svima.